Usta lika. Ona brzo je to nešto, ne pamo si mrtvo. Kako mi? Kamo ga pijem? Ne, ne, ona se ga zemljala. Daj ga, živ ti ja. Če kupujem vladno pivo za tatke mi milotina. Mrako mi! Pa li sudili si me doma pravo? A ja neće kupujem pivo za tatka milotina. Da Bog da se zagrcna od njega. Lele crkna. Ne sam u kondiciju više s malomnici. Da se mam. Sejte si vi slobodno, sejte si. Gledaj koliko ljudi čovječe pogledi ovaj. Oh. E, ako ga vidite, kažete mi se kad ću ga gore pa. E, pa. Ne, mnogo, popizdeja sam. Znaš koliko sam ti zemira? Popizdeja sam. Znači što? Jel ko je pivo, što vjerujem? Pa dosta je, pa je dosta jednostavno sa tačkem. E, pa ti. O, aj živim. Petre, le! Dobre! E, još! E, pa ti sam ima kupi s desim! E, pa ti im cigaru se zapali, ja se smiriti. Pogledaj! Pa vi moja sam cigare, tu sam. Ne li sam ispanale neke cigare, a? Ale! Ne li vidio sam cigare neke, tu sam ispanale. Tu cijel boks nosim s mene uvijek. Znači, mora se grebati. Če mora jednu stvarno da pozajem, ne, to je grebanje. Ima li ti cigare? Svi nepušači nikom po nikušenju. Ha? Ima li ti? Ha? Ti vidim, vidim on počeo da se faća, ali ne je siguran. Da koje me? Vega ti što, zgužvalog je zgužvalog. Pa samo dve imaš, be, ajde. A ja ću zamislim, že... Lele, pogledaj ovo! Pa ovo je malo, ako vidjet ćete, tu živete! Počekujemo njega!